Emocije su evidentne Anđelo Ranković i Sandra Rešić se tokom pokrenute teme moguća ljubavna veza ne odvajaju i ceo dan provode zajedno na bazenu. Naime, pogledi su evidentni. Mima Šarac koja sedi pored njih je sama izjavila da je ona njihov paravan. Šta Sandra priča sa Mimom dva sata? Upitao je Miki. Hao, ja sam im paravan, rekla je Mina.